Čekaj, bre, šta radiš to? A? Šta radiš to, žena? Šminkam se, sreću, valjda. Nemoj to da radiš, molim te. Opasno je šminkati se u isto vreme i voziti, bre, si normalno. Ja to radim stalno, samo se ti upusti. Pa šta radiš stalno, bre, neću da rizikujem život ovde zato što ti hoćeš da imaš obrve ko Marilyn Monroe, molim te. Daj, molim te, stani ovde, stani ovde. Šta ti je, bre, stani, ma neću, bre. Ma stani tu, bre. Pa ima ja da vozim. Šta ti je? Ma ajde, bogat. Kakva bahatost, bre, ja ovo ne mogu da verujem. Da si ti ugrozila naše živote zato što u isto vreme voziš i heklaš te tvoje trepavice. Meni to stvarno nije jasno, majke mi. Dobro si završio, ajde, sad drži mi monolog ovde sat i po vremena. Gde će ovaj s ovim biciklom, vidi ga kakav je. Pogledaj mu frizuru. Gledaj gde voziš, sad ajde. Čekaj, gde mi je telefon? Andrija, molim te, gledaj gde voziš. Da, hoću. Alo, Danka! Hej, zdravo! Zdravo. Pazi! Zdravo, pazi. Ništa, vozim, izvini. Čiji broj? Aha, dobro. Ajde, evo, ostaje na liniji samo. Drži volan, molim te, Andrija! Držim, bre, volan, bre, ženo, ne Pa vidim. gledaj to, stani, molim te! Čekaj, piši, jesi to? 063... Pa... Čekaj, bre. 729...